Ćao drugari, Ana, Tamara i ja smo danas bile na humanitarnom događaju Panel za život. Mislim da vam sam naziv već dosta govori, ali naravno neću vam sve otkriti na početku. Tamara je naša nova drugarica, da vam predstavim i nju. Ćao Tamara, Ćao. Kako je tebi danas bilo? Meni je bilo fenomenalno. Družili smo se sa puno dece i sa puno poznatih ličnosti, tako da sam se ja danas super provela ovdje sa vama. I mi smo isto sa tobom. Ana? Pa ja bih voljela da kažem našim drugarima da pored toga što je ova akcija kroz sam svoj naziv govori šta smo danas mi mogli da radimo, ali sakriva dosta toga, isto tako oni mogu da pošalju poruku na broj 8495 i da na taj način isto podrže ovu akciju ako možda danas nisu bili ovdje sa nama. Cena poruke je samo 100 dinara, to vama znači malo, a nekome mnogo. A šta smo mi radile danas ovdje? Vidjet ćete u nastavku emisije. Veliki ljubimac navijača Crvene zvezde, golman koji je odbranio 3 zvezdine evropske sezone, Milan Borjan! Ono što nisu mogli mnogi evropski fudbaleri, uradio je mlađani šuter, dao je gol Milanu Borjanu. Bogani, sada ispostavlja se da su ovdje bolji šutiri nego u Kopenhagenu. Bogani, svaka čast za naše male šutire. Ne možemo protiv Borjana. Ali ovo je bilo neodbranjivo. Kao što je voditelj rekao, ovo rijetko viđamo, da. Loptu u Borjanovoj mreži. Veoma rijetko. Pomaže u lečenju borjanu djece. Da vidimo kako će se snaći u nastavku. Ovo je možda ozbiljan udarac. Dečak je iskusno šutirao u levi ugao, tako da Borjan ovdje ništa nije mogao. Sada je Borjan pokazao. I sada je odbranio. Ćao! Ćao! Koliko ima zvezdaša ovdje, da čujem? Ko su zvezdaši? Ja. Navijete se? Da. Ja sam zvezda. Pa to pitam čoveče. A kako se zove golman zvezdama? Borjan! Borjan! I zašto vi čekate ovdje u redu? Da vam šutnemo. A kome želite da šutnemo? Borjanu! Borjanu! Borjanu, svi Borjanu! Da, ja sam mu dao gol kroz noge. Što? Ja sam mu dao kroz noge. Ti si mu dao kroz noge? Da! Ja vidjela sam to, baci pet. Baci pet. Stvarno, baci pet. A hoćete li ponovo da mu date gol ili ćete ovoga puta da ga poštedite? Ja želim da mu dam gol. Ponovo! Ja ću 5000 puta da mu šutiram. A da ga malo poštedite? Ne. Ne. Pa ipak su... Da, ipak navijate za njega. Da. Ipak su pred njim naporne utakmice. Morate malo da ga poštedite. Pa da, moramo da mu šutiramo najčešće. Možemo da bi mu dali gol, da bi on vežbao. A da bi on vežbao, bravo. Da li ćete se u školi hvaliti kako ste Borjanu dali? Da. Da? Da. Hajde, Boki! I kroz noge, ovo se ne dešava, ovo se ne dešava. Ja mislim da je Borjan i dalje ušao. A još Vanje Kosanović, jer ako Kosan bude ovo video... Kaže voditelj, bolje da Milojević ne vidi ovo, vidjet će sigurno. I Kosanović. Vidjet će sigurno jer smo mi sve snimili. Ja mislim da je on i dalje šokiran. I Kolarov. Nije uspio Borjan 1-1. Šutno sam jedno. Kome? Znaš kome? Borjan. Borjan, vidjeti ga pobedio? Da. Našao sam novog drugara. Ćao drugari! Ćao drugari, eto. Ovo je dokaz da on navija za Zvezdu i da prati kanal Zvezda Kids, jel tako? Tako je. Rekao si mi da pratiš kanal Zvezda Kids i da si pogledao sve skoro klipove na kanalu, jel tako? Da. I koji ti je omiljeni? I Zvijezde. Da. Borjana. Ne, koji ti je omiljeni klip? A, ono, juče. I protiv Mladosta. Da li si ti upoznat sa ovom akcijom? Koga, Borjana? Nisam. Nego sa ovom akcijom zbog koje smo danas tu, Panel za život. Pa ja sam bio video
odande sam vidio Borjana kako šutira pa sam teo da siđem ovde. A ti nisi znao? Zato si došao. Da. Poruka je poslata. Dobro, dobro. Ćao drugari! Dobro, lepo je što Borjan privlači ovoliku pažnju i što smo privukli baš dosta dece ovde i oni će na neki način naravno pomoći nekome. Ćao drugari! Ćao! I deca koja nisu znala za ovu akciju su kada su vidjeli naša golmana došli. Pa, baš zato kažem, dobro je što je Borjan tu. Zamisli da si ti sada ovako malo dete i da šutiraš na gol Borjanu i da postigneš taj gol. Kako bi se osjećao? I odem u školu i kažem ja sam postigla gol Borjanu. Odmah sam facom. Bravo Boki, držiš se Boki. I ništa. E, meni je ovdje baš zanimljivo. Da. Klinci su baš raspoloženi i vidimo da možda i najviše traže naše golmana. Što i ne iznenađuje. Mislim da to nije čudno. Pa ja mislim da to i ne iznenađuje. Verovatno bih i ja najviše tražila naše golmana. Da sam u njihovoj situaciji sada. Tu naravno nije samo Borjan. Tako je, tu su i golmani iz drugih klubova, ali nama je najvažniji naš... I naš glumac, poznati navijač Zvezde. Da, tu je i Milan Kalinić. Kalinić na Borjana. Kako li će se ovo završiti? Poleto je Borjan Kalinić, siguran, rotirirano je smestio loptu u levi ugao Borjanovog gola. Tata i sin su danas zajedno došli na ovaj događaj. Milan Kalinić je sa nama i sa njim. Njegov sin, čao, kako se ti zoveš? Vuk. Vuk. I kako ti je danas ovdje? Super. Super. Da li si šutirao tati na gol? Da. I? Da. Šta se desilo? I dao sam u golove. Dobro, nema da si toliko srećan zbog... Možda si srećan toliko zbog... Meni si dao gola, si dao Kljajgo. A i njemu si dao. Kroz noge! A Borjanu? Ili si ipak Borjana poštedeo? Pa dao sam mu dva gola, ali nisam mu kroz noge dao. Ali nisi? Ali nisam mu kroz noge dao. A nisi mu kroz noge dao. Pa sad stani tamo u red jer moraš i njemu kroz noge. Ne, vidi. Borjana neće da omalovažava. Znači Borjanu daje evro golove, nema kroz noge. Znači u levi ugao Borjana. Samo tad. Znači u levi ugao Borjana. Da. I ta taktika uspeva. Pa ne baš, ali... Milane, kako je vama danas ovdje? Fenomenalno. Humanitarni aspekt cele priče, branimo penale, deci, šutiramo, evo. Inače, Vuk je isto golman i moraju da vidi svog idola Borjana i šutiramo je penale, tako da je ovo divan dan danas za nas. Ostvario je san, verovatno. Jeste. Ti imaš Borjanov dres, ali na njemu piše Kalina. To je naš fudbalski nadimak. Fudbalski nadimak, jel? Je, šta misliš, da li ćeš jednog dana igrati za Crvenu zvezdu i možda biti kao Borjan? Da. Da. A da li se tata nada tome? A da ti kažem nešto. Kad bi rekao ne, lagao bi, ali šta god da bude, važno da je on srećan. Ili bi tata možda ipak više voleo da budeš glumac? A ne, to nikako. A možda pilot? Pilot, da, pilot može. Pilot može. Neću ni to. A ti biraš šta? Da, brani. Da, braniš. Pravi put. Hvala ti, čao. Hvala vam, vidimo se, čao. Dobrodošli u humanitarnu akciju Bajka za život. Milan Borjan čita bajke deci koja doniraju sredstva. Donirajte sredstva da Milan Borjan pročita i vašoj deci nešto iz ove prelepe knjige. Pa Vukane, ti si atrakcija ovdje. Kaži da. Vukane, koliko si golova danas dao? Pet, kaži. Pet. Pet? Wow. Ja mislim da si više. Samo Borjanu si dao pet golova. Pet. Dobro. Ćao, kako se zoveš? Matija, a koliko si ti Borjanu dao golova danas? Jedan. Jedan? Da, ali jednom šutirao samo, je tako? Da. Jedan 100%. A hoćeš još? Da. Da, sad ću šutirao.
Borjane, koliko si ti golova primio danas? Ne mogu, ne znam ni ja sam. Mnogo, mnogo. Šta se dešava sa tobom? Pad koncentracije? Pad koncentracije, ovdje mnogo dece, mnogo, mnogo predivne dece. Ili ipak mnogo voliš decu i, mnogo i daješ, decu, im, i daješ pa im prednost? Pa daj mi prednost. Juju, polako. Daj mi prednost da daju go i da se osjećaju lepo. Zvezda Kids, ekipa YouTube kanala Zvezda Kids. Da vidimo šta će sada da bude, da provjerimo samo da li je sve regularno. Kolarov šutira još jednom. I da vidimo Zvezda Kids protiv Borjana. Moramo da provjerimo da li je krampon tu, samo se. Sve je okej, okay, sve je okej. Okay. Delegat je dao dozvolu da može da se šutira. Da vidimo Borjane. Borjane, boga mi. Dobri su ovo tvoji, dobri su ovi tvoji, Borjane, ti si branio i za nekoliko klubova. Upravo voditelj priča sa Milanom Branićem. Otkud ti? Malo sam zakasnila, ali moram da vam priznam, ja nemam pojma da šutiram penale i morala sam da napravim svu onu gužvu u gradu, Pančevački most, sve, samo da ne bih šutirala penale. Ali... Taj plan ti nije uspeo jer događaj još uvek traje, kao što možeš da vidiš i morat ćeš da šutiraš penale. Što sam bio deo te ekipe i što smo postali ovaj... A slušaj, Tamara i ja smo već popisali među vremenu s nekim ja bio ranije. Ti si oba. Ne, jedan. Jedan gol postigla, jedan omašila. Pa ali ja sam mislila samo da budem lepa danas. Neće moći. Znači uvek su... Ana, ja navijam za Anu, naravno uvek sam na ženskoj strani i kroz noge. Upravo si ga uvredila, ja mislim da si ga uvredila. Ja se izvinjavam. Izvolite. Čestitam. Jel te uvredila upravo ili je ovo okej? Okay? Kroz noge. Što bi me uvredila? Svaka čast, dobar šut. Dobar šut, dobar da. Dobar šut, jak, zabalilo me malo. Ne, danas je Borjanu pala koncentracija i on se tako objasnio da je... Pa jest, pala koncentracija, mnogo dece, mnogo slikanja, mnogo izjava, ali je lep povod i stvarno ovako nešto treba češće da se dešava i zahvalio bih se Jovanu za ovako lepu organizaciju jer ovo stvarno je prelepo ovako vidjeti ovu decu i pomoći deci koje je potrebno. Evo, ja ga nisam ništa ni pitala, on meni sve ispričao. Ja kad sam bio mali uvijek sam imao želju da šutnem nekom golmanu, idolu koji je bio vrhunski i kojeg sam gledao od malena, tako, ali nisam imao tu priliku jer nije bilo ovakvih manifestacija, ali eto, Jovan je došao na tu ideju da organizuje ovako lepu manifestaciju i stvarno presrećan sam što sam deo ovoga. A ko je tebi bio idol kada si bio mali? Pa ja bi to zadržao za sebe. Dobro. To je novito. Dobro, da li ti imaš, ovo je naša nova koleginica, ne znam da li si je upoznao. Dobro večer. Da li ti imaš još neko pitanje? Pa ja mislim da bi trebali našeg golmana da pustimo da ide, pošto ga očekuju dve bitne utakmice. Mislim da će me sad zavoleti posle ovoga. Hvala vam. Naporno je svakako bilo prethodnih dana, tako da Borjane, pustit ćemo te. Hvala vam. Sneža i Filip. Hvala vam. Sneža i Filip čekaju, hvala ti puno. Hvala vam. Bilo je divno. Odjavim ja emisiju. Evo, odjavim. E, bravo, to smo htjeli. Izvoli. Ćao, drugari. Ali moraš nešto da kažeš. A, zapretite. Aha. Nije ti prvi put, ajde. Ćao, drugari, zapretite Zvezda Kids na YouTube kanalu, tako, na Instagramu, na Face, imate Face. I Facebook, zapretite na svim društvenim mrežama. Želim vam ugodan dan i prijatnu noć. Ćao. Ćao, drugari.